2012. dobio jedan iznenadni poziv da se nađem u Srbiji sa ljudima koji žele sa mnom razgovarati. Ja ne znam u kome se radi, mislim da je to neko ko bježi od zakona, što je meni česta situacija. Međutim, ja se susrećem sa pukovnikom Šaljićem, koji je, što kaže, intimus i lični prijatelj generala Mladića. Susrećem se s njegovim sinom Darkom Mladićem. Oni razgovaraju sa mnom, tražeći od mene da vide da li bi ja bio spreman da se uključim u taj predmet i da li sam bio u vojsci Republike Srpske, jer je uslov generala Mladića bio da neko ko bude u timu njegove odbrane mora biti njegov vojnik.